Gdje ste ljudi? Dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljava. Evo, ja se ne sjećam tačno gdje sam stao, ali evo, neka bude. Tako da sad njima dozmemo drvo. Evo, aha, vidim da sam nasto bio u spruš bajamu. Tako drvo da posadimo. Sad njima dozmemo drvo i u ovoj epizodi njima da napravimo kuću. I naravno ja opet nisam počeo štopericu, ali nema veze, snimat ću otprilike. Pa koliki video bude, toliki će ja bude. Ovako, što je nešto zalagalo. Ćemo dobijemo dosta od drveta, a što je nešto zalagalo. Ali ljudi, prekidut ću snimanje, pa kad odlaga, evo, ipak je odlagalo. Sad ćemo da skupimo dovoljno drveta i napravit ćemo mini kućicu. Sam vidim kako će to izgleda. Evo, na primjer, ovdje samo da snimemo drvo. Imamo tamo birchwood, to je super. Ne pogrešim se. Idemo. Dobro. Sada pretvorimo ovako. Imamo metala, ne. Sad imamo je prije se pretvorimo dekoracija, pošto nema metala, ne. Nema nikog. Dobro, ovako. Idemo dalje. Samo da postavljamo. I ima da napravimo neku kućicu. Sad će biti samo početak. Kasnije ćemo u ovog serijala da napravimo još. Evo ovako. Mnogo pauka. A ja mislim da nema. Nemam kreta kako ga mogu. Nema veze. Vraćam se kad bude dan. Tako da vidim. Ljudi, upravo me creeper ubio i sjetio sam se da nisam pokrio ovaj kočeg. Tako da ajde vidimo što imamo u ovom kočegu. Dobro, imamo neke stvari. Sad ćemo morati da idemo ispočetka da tražimo ono mjesto. Ja sam počeo onako da gradim kuću, počeo sam da ubijem paukove. Ja sam se sjetio da kada ovdje stavimo 4 niti možemo da dobijemo jednu vunu i tako bi trebalo, evo ovdje pauk, na primjer idemo da ga ubijemo. Idemo sad ću da ga ubijemo i ništa, onda vraćam se kad dođem kući. Tako da već tu za sekundu. Upravo mi se desilo da je creeper pukao, da je sve on napravio i upravo sam našao metal, tako da ja sam veliki srećan. Sam mi je čao što to nisam snimao, ne bih da zamaram takvim situacijama, ali sad ćemo iskopati ovaj metal, sad ćemo imati metal, moćemo napraviti neke metalne stvari, uglavnom za sada ne treba, ali malo da iskopamo. Tako da idem ja da se vratim tamo polako, tako da idemo, bit ću tu za krasno. Evo nas ponovo, preživio sam, nekako sam došao, vidite sami koliko mi je ostalo srpića. Ubio sam paukove na koje sam nalazio i za sada imamo jednu vunu. Dobro. Fali nam još 5 vuna i moćemo napravimo krevet. Šta je ovo? Lekvu, nisam provalio da imam do sad. Ima 13 metala. Evo ako sad ćemo napravimo prvo ovo. Onda ima da napravimo petnicu. Tako, i da stavimo da nas ispeče ovaj metal. Sad, gdje smo stali, ovo sam ja malo pravio kuću, a sad ćemo ovako, tu blok, idemo vamo još malo. Tako, ajde ćemo još, što voda neće biti ništa. Tako da, tako tu. Tako. I ima da napravim ovako. Tako će, ovdje će budu vratiti. Meni će ovo pre zakon izgleda. Ali ovo je samo početna kuća, tako da vas ne zamaram ovim rađenjem vidova.
vratit se kad bude završena. I ovako, evo, ovo sam uradio dok vi niste bili tu, znači radio sam ovako, stavio sam ovdje vrata, nego sad se ovo drvo izrasta pa sam vidim. Postavio sam ovako da izgleda, pa sad ovako kad stanemo ovdje, vrata se otvore, imam vamo pod ploču, unutra nisam još skroz stavio, ali stavit ću ga, vidjet ću završen tu epizod, ima završen samo kuću, to je to, pošto dugo sam ja ovo radio, vama nije dugo, vama je klip možda traje 8 do 10 minuta, a meni je ovo mnogo dugo trajalo. Već pola sata sam trebao da idem da skupljam tamo drva pa posadim, pa sačekam da izrastu. Pa dok sam ovo namestio, pa tako, ajde, završit ćemo ovaj krov, nekako ćemo skupiti. I sada idem završiti na prvi sloj pa ćemo se vidjeti kod drugog sloja. I evo ga ljudi, ovo sam radio što sam mogu u ovoj epizodi. Hoće da bude od ovog susjeda. I to da sam posadio malo više. Creeper. Šta dalje? Samo to prije da se stiče Creeper. To samo meni može izvesti. Uglavnom, eto, to će da prilike bude ta kuća krovima da ide ovako, samo što nije završena, ali samo više ne mogu snimam. Da nemam dosta obaveze, izdvojio sam malo vremena da snimam. Nešto, epizoda će bude veoma kratka, tako da hvala što ste pogledali ovo, vidimo se u sljedećoj. Ćao! Samo da kažem još nešto. Napravio sam. Sljedeći epizod.